12-godišnji Vasilije Pantelić iz Aranđelovca rođen je sa samo 1200 grama. Prve dane svog života proveo je uz lekare, bolnice, skenere i ostale medicinske aparate. Borben dobio je prvu bitku za život pa je u svoj dom pristigao posle 2 meseca. I tada zapravo počinje prava borba jer mu je ustanovljena dijagnoza nekrotični enterokolitis, sindrom oštećenja creva. Ubrzo ide na prvu operaciju na kojoj su mu odstranjeni delovi tankog debelog creva nakon koje dobije sepsu. Prognoze za preživljavanje su bile samo 1%. 6 meseci kasnije mali Vasilije Pantelić prolazi kroz još jednu operaciju u kojoj je ishod opet bila sepsa. Tada su se i bukvalno ovaj dečak i lekari borili duga 33 dana da preživi. Sećajući se tog događaja, roditelji kažu da je ponovo čudom opstao. Lekove koje uzima punih 12 godina su njegova svakodnevnica, a lekarske ordinacije dom. Nada da se izbori sa bolešću pojavila se u Londonu, gde bi ovaj hrabri dečak mogao da se leči. Za to je potreban novac. Našem 12-godišnjem sinu je potrebna dijagnostika u Londonu i s obzirom da nismo u mogućnosti da sami prikupimo novac za njegov odlazak na taj put, prinuđeni smo da tražimo pomoć od drugih ljudi. Do sada je jako puno akcija sprovedeno, otvoren je i račun u Šapićevoj humanitarnoj organizaciji, postoji naš SMS broj. Vrlo smo blizu kraju, ali s obzirom da dete nije životno ugroženo, to uvek ide jako sporije. Nažalost, nekome se tamo odbrojavaju dani, sekunde, minute, pa je njima uvek potrebnije i hitnije nego što je nam. Ali se mi trudimo eto, da što pre skupimo taj novac da bih mogli da krenemo na taj put. Vasilije mora da bude na posebnom režimu ishrane. Čak i najmanja prehlada se mora lečiti antibioticima pored mnoštva lekova koje pije. Posle Londona očekuje ga još jedna operacija rekonstrukcije stomačnih mišića. Vasilije je vedar dečak prepun optimizma koji na sve načine pokušava da živi poput vršnjaka i da ga bolest ne remeti u svakodnevnim aktivnostima. Pored roditelja, drugari su mu najveća podrška. Pa, moji drugovi su svaku akciju koja je do sada organizovana u našem gradu podržali. Ja bih ovom prilikom po ne znam koji put da im se zahvalim što su bili uvek uz mene i što će nadam se biti uz mene i dalje. Koje su tvoje želje? Pa znate kako, šta vam kažem, moji drugovi sad već planiraju koju će srednju školu da upišu i tako dalje, a moja za sad jedina želja je da odem u London i da se to reši, da se vratim i nastavim normalno živjeti. Pored dobrotvornih akcija koje su organizovane u Aranđelovcu, organizovane su i u Kragujevcu, u Apelacionom sudu i Plazi, na kojima su prikupljena značajna sredstva. Svi građani koji žele da pomognu Vasiliju mogu to da učine uplatom novca na žiro račune dinarski 160-492-853-88 i devizni 00-540-000-24-79.4 i na privatni 27500209800540511159 na ime Slobodan Pantelić. Novac je moguće poslati i humanitarnoj fondaciji Budi human na SMS broj 3030 slanjem sadržaja poruke 421. Uplaćuje se pomoć za Vasilija, a cena poruke je 200 dinara. Iznos koji je za većinu građana simboličan, za malog Vasilija Pantelića biće spasonostan.